Sa ponosom su mali čuvari narodne tradicije u Staroj Pazovi poneli zastavu Srbije i njome ukrasili scenu u Sokolskom domu, upravo na dan tradicije kada se obeležava i dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. U programu su nastupile dve dečije grupe i pripremni ansambl Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i dečija grupa društva Heroj Janko Čmelik. Mi kroz igru čuvamo tradiciju, to je identitet srpskog naroda. Zastava je najbitniji deo i znak obeleže države i gde god da kažemo se vidi, zna se odakle i šta je. Tradicija je za mene nešto što se prenosi sa kolena na koleno od pre, od naših predaka i meni je tradicija nešto jako lepo i ja to puno volim, pogotovo folklor. Defile centrova mesta i nastup na gradskom trgu nisu mogli da realizuju zbog kišovitog i hladnog vremena. Upravo zato su mnogi mališani obukli samo deo nošnje, ali to nije umanjilo na značaju događaja u organizaciji Staropazovačkog Radičevića. Nama je tradicija kao kulturnim delatnicima izuzetno važna. Trudimo se da decu učimo od samog starta šta je tradicija, šta je kultura, šta su kulturna nasleđa i potpuno je nebitno koja je vera, veroispovest u pitanju, prosto da negujemo i svoju kulturu i tradiciju. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji se obeležava 15. septembra, na dan kada je počeo proboj Solunskog fronta 1918. godine, ima veliki značaj za Ruženu Červenski, dugogodišnjeg koreografa. Tako mi je danas lepo, jer bar se jednom godišnje setim i mog dede i Mirkovog dede, koji su dali svoje kosti na Solunskom frontu. Obeležavanje dana tradicije podržala je opština Stara Pazova, koja je obezbedila posluženje za učesnike programa, koji su prikazali lepotu tradicije i zajedništvo u različitosti.